se umorila? Nemam. Kako bilo kako? Dobro. Šta imam htjeli poslu? Nema ništa, ja moram sad idem večeras da napravimo perijeće neke nove plave. Više mi preko glavi tu postoji sve više. Ne znam šta koji su znam. Aleksandra se vraća sa posla. Vidimo je u stanu sa suprugom Nikolom. Neobavezno pričaju. Nikola kreće na posao u noćnu smenu u pekari. Kad ideš? Idem da radim, na posao, budem žurim, zakasno. Čekaj, samo da ti vratiš. Aha, dobro. Kada radiš? Pa neću da ujutru, idem u cijelu noć posla. Ništa onda idem i pazite me bole opet ujutru glava kad ja dođem. Pošto ti stano boli glava, popet neki lijek. Važi. Ajde, čao. Aleksandra odmah nekoga poziva telefonom da dođe kod nje. Ali, dobro, šta raš? Pa možda ću nam vrelo. Aha. Pa da, malo da se šištamo. Aha. Dobro. Ajde, čak. Važi. Ajde, čao. Pola sata kasnije u stan ulazi neki muškarac i nažalost, sa snimka koji je zabeležila kamera nismo uspjeli da utvrdimo njegov identitet. Što je lepo ovaj salon. Da, lepi. Koliko već dugo radite ovdje? Šta ga ova zanima? Što ste tako neljubazni? Šta si ti došao da se šišiš ili da me ispituješ? Pa, da porazgovaramo, ništa nije strašno ako kažeš koliko radiš ili šta. Pa radim dugo. Izuzetno si neljubazna, sljedeći put neće doći. Promenit ću lokal, otići ću negdje drugi. Šta da vam radim? Šta ste vi došli da me ispitujete ili da se šišate? Pa ovi to što kažete. Upravo ste. Neće vas više ništa pitati. Pa i nemojte. Nećete dobiti odgovor. Dobro. Ne budite tako sigurni. Sigurna sam. Pa di si Bog te ljubavi, ti nemate sat i po vremena. Da, pusti bre. Odi vam. Dobro ću mi ovako, Aleksandra. Ima ću tu život dok nam je lijep. Pa na otok će još to. Malo život. Otkrivanju preljubnika. Koja je ovo, sestro? Idete što vi se sestro ne jednom čekala. Čekala si sestru, a? Čekala si sestru. Nije istina. Nije istina. Nije istina. Nikola, bez gluposti, mislim, ipak... Nemoj da lažiš, bre, kako si mogla da mi ulaziš? A boli te glava, a stalo te boli glava, jel? Nije to se, pošto misliš da sam tebe čekala. Nije to istina, ja sam čekala. Aleksandra, ja nisam čekala. Kako šta nije?
imamo snimak. Ma nema, kako snimka, nema, kakvi si imali, mi ne verujemo, ko ste vi uopće? Šta tražite vi? Ja sam ih Napolje Angažovao. Napolje iz stana, ko ste vi, šta radite ovdje? Svaku večer si dolazite u njenu sobu kada ja odem da radim. Ono prema mu... Pa nije! Kako si mo... Bačo jedna, ne znaš ni od koga si trudna. Kako si sad trudna? Trudna sam 2 mjeseca. Šta? A od koga si A čije to trudna? dete, alo, Od tvojeg muža ili od mog? Šta je ovo? Čije to dete? Njegovo. Šta? Njegovo. I rodiću. Kako da mu rodiš da ti si mu žena, čovjek? Neće da sam ja ovo. Njegovo. I da me vidi sa mojim detetom. Šta me bio bre? Šta me briga, oca? Šta me briga? Aleksandra, zaista si surova. Ali zaista si surova. Mislim, Dušanka je, da kažemo, eto Možda nas vi da vam objasnim. Ajde, ajde. Ajde da saslušamo. Ajde da saslušamo. 2 minuta, molim vas. Mi stolici sjeda. Aleksandre, molim te drži diplomu, znači ovo. Možete da... Nećemo Mogu da vam objasnim to, alo, ej! Nikola, nećemo da pretimo. Nikola, molim vas, Nikola. Ajde polako, a Staniša. Ali kad bolje različite, Staniša. Ajde, brate, ti objasnim. šta da mi objasniš? To možeš da mi objasniš. Isključit ćemo kamere, isključit ćemo kamere. Jel možemo da porazgovaramo? Momče, borite kamere dole, molim vas. Obori kamere dole. Ajmo se da porazgovarajte, ljudi. Porazgovarajte se, Staniša, šta imate da kažete? Ali bez tuče kad vas molim. Ajde, eno si da možeš da objasniš, objasniš. Ajde, ti mužu. Ti mužu da mi uzmu ženu. Šest mjeseci, zajedno. Dobro, ajde, a zašto? Čemu je problem? Ajde, objasnim ti što, ja sam bio dobar, šta? Nima vremena, nikad za mene, nikad! Nikad vremena nisi imao. Pa da ću sada ja da Kako nema vremena za tebe? Glava bole. Ja ovako ne glavam, ne glavam. Ja sam trudna, ko trudna? Od koga si ti trudna? Od Švalera, ne znam ko je otac od dete. Ja moram. Krojo jedna. Ste vi sestre rođene, šta baš kad nije Aleksandra? Aleksandra! I ti meni više nisi sestra. Aleksandra! Koliko još imaš, a? Imaju puno i on. Majmune, ti sigurno to tvoje dete? Tako mi je rekla. Možda i njegove dete. Tako ti je rekla. Prevarila je Tako mene ti sa je rekla. tobom. Šta misliš koliko još ima u A životu? šta ti mu mataš, a? Opa, za ime bila je. Ja ne znam. Oni bio 10 godina, zašto je, za njime u Ne, ni ne